Dve trećine žena ima problem sa venama. Mogu li laserske operacije da reše problem? Koliko traje oporavak? Čemu lekare iz četiri zemlje danas podučava srpski hirurg? To pitamo njega, venskog hirurga doktora Petra Dragića i njegovog ruskog kolegu, kardiovaskularnog hirurga doktora Dimitrija Lehina. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Evo najprije vas da pitam. Dakle, danas počinje taj drugi trening na kome učestvuju vaskularni lekari iz Rusije, Kazahstana, Bugarske i Slovačke. Čemu ih učite? Mi ih učimo nekim najnovijim dostignućima na polju rešavanja problema sa proširenim venama i problema sa kapilarima. Kolege dolaze zbog toga što mi ovde, da kažemo, posjedujemo jedno veliko iskustvo. U stvari imamo najveći broj operacija laserskih intervencija vena na svetu. I, da kažemo, to je jedno veliko iskustvo. Pokušavamo da prenesemo na druge kolege putem kongresa, putem mojih čestih putovanja. Međutim, na kraju sam odlučio da ipak možda najbolje da te kolege koje bih ja inače učio u stranim zemljama i putovao, da je možda bolje da oni dođu kod nas, da napravimo jednu vrstu druženja, odnosno jednu vrstu radionice gde će oni moći uživo, stvarno, na praktičnom slučaju da vide šta se u stvari radi i na koji način treba da primenimo, kako da apliciramo laser, koje su najnovije tehnologije koje su vezane za to. Dobri su i drugi kongresi koji se dešavaju u tom smislu gde se razmenjaju znanja u tom nekom teoretskom smislu, gde se prenose prave protokoli. Ali ipak je neophodan imati taj direktan kontakt sa pacijentom, odnosno uživo vidjeti tačno kako treba da se izvede operacija, također malo pričati i na kraju preneti to iskustvo. Ovom prilikom smo osnovali taj Evropski trening centar koji se bavi upravo edukacijom lekara iz inostranstva. I što se tiče sad ovo konkretno dolaska, dolaze kolege iz Rusije, da kažemo oko 15 lekara iz Rusije dolaze, koji su jako zainteresovani za to da nauče i da vide zaista nešto što je, da kažemo, posljednji krik, kako bi rekli nekim laičkim rečnikom, odnosno šta je to što je posljednja medicina nosi u tom smislu. Eto, ja sam imao tu sreću da sam taj koji predstavlja našu zemlju i taj koji na neki način u stvari direktno učestvuju u edukaciji pored profesora Kasuva Mijakija, koji je, inače dolazi nam iz Brazila, nas dvojica ćemo biti glavni, da kažemo, predavači, odnosno demonstratori, i mi ćemo sa kolegama diskutovati, pričati i oni će imati mogućnosti da učestvuju tačno u celoj toj priči. Tako da je ovom prilikom i tu naš kolega iz Rusije. Iz Rusije, i da je vas onda pitam ovde koliko su vama značajni ovi treninzi i šta očekujete da će vam doneti ovaj konkretno u Beogradu? Znate, mi smo jako davno sa doktorom hteli, želeli da se nađemo. Poznavali smo se preko interneta. Znao sam za metodu koju on sprovodi i ogromne količine operacija koje ostvaruje, o uspesima u lečenju koje se ovde ostvaruje. I meni kao osobi koja se bavi tom problemom zanima me nijanse. Kao u svim stručnim sferama, tu su bitne najsitnije detalje koje treba da koristimo u svom radu. I kada imaš, znaš, te specifikacije, te nijanse, kad si ih video u rukama profesionalca, to daje najbolji rezultat. Zato smo ovde danas i verujem da ćemo videti mnogo toga zanimljivog. Iako sprovodimo takve manipulacije kod nas, baš želimo da vidimo te potencijale ko će i to kod čoveka koji je najstručniji u tim manipulacijama. Ovo je prvi raz u Beogradu. I što? Prvi raz u Beogradu. U Beogradu ja prvi. Grad mi je jako mi se jako mi se svidao grad. Otvoren je, jako je pozitivan, jako su pozitivni ljudi i sve koje sam ovde video upoznao, najveći utisak su na mene ostavile srpske žene, jako su lepe, otvorene, pozitivne i sigurno nije to slučajno da baš ovde radi taj doktor koji je toliko fino ulepšava njihove noge. Ovo je sada, da, jedan
Ovo je predivno rečeno. Evo, ja bih teo malo i da predstavim našeg kolegu. Naš kolega je profesor Dmitri. On je inače njihov čuveni kardiohirurg. Inače, osnivač svoje klinike i jedan od prvih koji je u stvari počeo da se bavi ovom vrstom, da kažemo, problematike. Tako da ne možemo da kažemo da je profesor neko ko se sad prvi put upućuje. Ne, on je pionir svega toga u Rusiji. Čovjek sa puno iskustva, ali evo da kažemo, baš sam sretan zbog toga što on prepoznaje moj rad i što je dolazio ovde da malo učestvujemo, da diskutujemo i baš da te nijanse koje su, da kažemo, taj sam vrh medicine u smislu i hirurgije za koje je stvarno potrebno iskustvo i veština, da se upozna sa tim sitnim nijansama koje čine u stvari veliku razliku između proseka i da kažemo najboljeg stručnjaka. I šta je sada taj neki vrh u vašoj oblasti? Konkretno, laserske operacije kao laserske operacije su zaista metoda izbora što se tiče lečenja proširenih vena. One kao takve su već bile dobre na startu. Međutim, vremenom kako smo radili, kako smo svaki dan se suočavali u toj uskoj specijalizaciji sa dodatnim problemima koje je ta patologija, odnosno koje su venska proširenja zahtevala, mi smo svaki put osvajali teritoriju i napredovali sve više i više da bi ove operacije učinili što lakšim, što bezbednijim, što, da kažemo, oporavak kraćim i što se tiče tih estetskih rezultata perfektnim. Upravo se sad i o tome radi da smo mi osvojili i tu poslednju instancu, taj poslednji, da kažemo, milimetar koji nam je stajao kao prepreka, a to je da smo stigli do najsitnijih krvnih sudova, odnosno do najsitnijih kapilara, koje smo sad konačno uspeli da rešimo. Do pre par godina samo to nije bilo rešivo, iako smo problem sa venama rešavali sa savršenim rezultatima. Znači, laserska operacija kao laserska intervencija uopšte nije dovedena u pitanje u tom smislu. Ali kapilari su bili problem zbog toga što su oni bili tretirani sa sklerozacijama, sa određenim vrsta lasera. Sama metodologija korišćenja lasera, sam pristup nije bio, da kažemo, dobar. Mi smo sad, da kažemo, konačno uspeli da to prenesemo i da dođemo do tog najsitnijeg krvnog suda i da njega na sreću i radost svih naših pacijentkinja. Vidite, znači, taj estetski deo problema, odnosno estetika, što se tiče kapilara na nogama i vena na nogama, je zaista veliki problem kod žena zbog toga što njihova pojava uglavnom prekriva veliku površinu ljudskog tela i zbog toga je, da kažem, estetski neprihvatljiva. I verujte da mnoge žene će razumeti ovo o čemu pričam i da dovodi do pada samopouzdanja i da kažemo na neki način jako je bitan faktor. Tako da mi sad zajedno sa profesorom Kasuom iz Brazila, sa kojim sam ja već prijatelj dugo vremena, smo ostvarili tu jednu saradnju i evo da kažemo možemo savršeno da uklonimo te kapilare i da na kraju rešimo i veni. Na taj način smo u stvari zaokružili celu tu jednu medicinsku oblast koja je počela da se razvija početkom ovog veka. Pretpostavljam da i kod vas u Rusiji takođe su slični problemi. I šta je za vas sada naredni neki korak u toj oblasti kojom se vi bavite? Pa, problemi su slični. Sličan nam je genotip i zato ti problemi koje imamo u flebologiji, u estetskoj flebologiji, slični su. Ja bih hteo da vidim neke te nijanse sitnih tih kapilara koje vidimo na ligamentima sa kojima je jako teško da se borimo. I najbolja nagrada, mislim da će se doktor Petar Slovenić složiti sa mnom, to je kad pacijentkinja odlazi iz naše klinike. Kaže, jaoj, doktore, hvala vam, prvi put za mnogo godina sam spremna da nosim kratku suknju. Pa to je lepo, da, to je zaista i važno. Evo, pitaću i doktora Dragića, a da pitam i vas, jel biste vi došli u Srbiju iz Rusije da živite ovde i da lečite naše pacijentkinje? Ja domovo mu najedno da govorim. Ja s udovoljstvom prijedu. Pa, dogovorit ćemo se. Ne možda da se selim, ali da dolazim sa zadovoljstvom.
Sa doktorom imamo sjajne odnose. Drago će mi biti da se družimo i da operišemo ovde. Ну, я бы хотел сказать, что вам вообще очень повезло, что у вас есть такой замечательный доктор. Moram da kažem da se vama mnogo posrećilo što imate ovako sjajnog doktora, pionira sa veštinama, sa tolikim intelektom, a i toliko druželjubiva je osoba, doktor Dragić. Vi s druge strane ne razmišljate o tome da... Ja, baš kao što je kolega rekao, zaista je to lepo rekao, on voli svoju zemlju, on bi voleo da dolazi kod nas. Isto tako i ja volim svoju zemlju. Mislim da stvarno živimo u jednoj, da kažemo, predivnoj zemlji. Naravno da nismo savršeni, to svi znamo, ali ove mogućnosti koje mi imamo ovde i mogućnost da mi u stvari iz naše zemlje možemo da utičemo na recimo medicinu što se tiče određenih oblasti, ali tako da imamo odlične kolege koji tu, da kažemo, sede sa nama i studiju i da na neki način, iako smo mali, možemo da utičemo da te nijanse baš o kojima priča kolega, da smo u tom nekom smislu bolje i da kolege iz inostranstva u stvari dolaze kod nas na edukaciju umjesto da mi odemo tamo. To je isto jedna lepota i moguće, znači, iz jedne zemlje koja je tako mala, ali lepa, uraditi tako nešto, i ovo je na neki način podrška i svim našim mladim kolegama koji su jako potrebni ovoj zemlji i našim pacijentkinjama da ostanu i pacijentima da ostanu ovde i da razvijaju ove svoje znanje i veštine u svojoj zemlji, i sigurno će im biti dobro. I da ponovimo, dakle, još jednom, radionica se održava kada? Trening? Trening se održava 31. sutra i taj trening će biti, da kažemo, hands-on, u smislu toga da će pacijenti biti direktno tretirani, a da će se cijela ta procedura biti prikazivana i, odnosno, objašnjivana tim kolegama. Tako da, eto, hvala kolegama iz Rusije što smo ovom prilikom mogućnosti da ih ugostimo, i ja se nadam da će se naše saradnje i prijateljstvo nastaviti i da će oni ovo znanje koji su dobili ovde preneti dalje među svojim ruskim kolegama. Hvala mnogo što ste bili ovde, i ja vas pozivam da ponovo dođete u Beograd.